Čitam danas umotvorine i nažalost ne umotvorine, nego i rukotvorine Mlađana Dinkića i pokušao sam da se setim svih njegovih prethodnih ideja i prethodnih kampanja. U svakoj kampanji je on izlazio kao spasilac, a sve te njegove ideje su se katastrofalno završile po srpsku ekonomiju. Ovo što čitam danas je daleko od zabrinjavajućeg. To je više nastavak Dinkićevih gluposti od dana kada je očigledno naoružan ušao u Narodnu banku Srbije. Pre dva dana su mediji preneli vest o rebalansu PDV-a. Rebalans PDV-a, da su smanjivali PDV, da im je plan bio da smanje PDV, verovatno bi to gromoglasno najavili kao smanjivanje PDV-a, pomoć privredi, narodu, državi i tako to. A rebalans je ukazivao na to da će da ga podignu. I naravno, juče su podigli PDV sa 18% na 20%. Možda nas tih 2% povećanja PDV-a i ne bi toliko bolelo, ali ono što najviše boli je Dinkićevo objašnjenje. Dinkić objašnjava da će dizanjem PDV-a da se uštede pare. Ja lično mislim da je to nemoguće, mada verujem da će se pojaviti neki logičari ili antilogičari Dinkićevog kalibra koji će u stvari da pričaju da je to moguće i oni će neku vratolomiju da smisle da nam objasne da mi u stvari ne razumemo tu veliku viziju. Pre nego što uopšte vidimo šta će se desiti sa tim povećanjem PDV-a, da li će to da dovede do ušteda ili ne, da se setimo samo nekih Dinkićevih genijalnosti. Setite se korporacije Jura, setite se Fiat. Sve su to bili grdni poslovi koje je Mlađan Dinkić subvencionisao narodnim parama. I mnoge kompanije je Mlađan Dinkić subvencionisao narodnim parama i to je prikazao kao veliki uspeh. Setite se Dinkićevog irskog modela. Po tom irskom modelu 5% ili 10%, tako nešto od budžeta, i korišćeno za investicije, pa su krečili domove zdravlja, pa su krečili škole, valjda to treba da nas dovede na nivo razvijenosti Irske u roku od 10-15 godina. Naravno, i sami ste primetili da Dinkić više ne pominje taj irski model. Pa se setite skorašnje Dinkićeve zajebancije ekonomskih diplomata. On je svoje partijske poltrone, verovatno drugarice iz srednje škole, verovatno i švalerke, pitaj Boga, slao po belom svetu za narodne pare da nam kao pomognu da ojačuje ekonomiju. Taj program se sada zatvara, Dinkića niko ne pita koliko je to para koštalo i ko će to da plati, pošto narod će da plati, a narod je već zaboravio. I dolazimo do toga da se više i ne spominju ekonomske diplomate. Kada je Dinkić bio na vlasti, on se ubijao od centralizacije da se zna gde pare idu. Sada je došao na vlast pričom o regionalizaciji, o decentralizaciji. Znači, on je zadužen i za centralizaciju, za decentralizaciju. U narodu se to zove presipanje šupljeg u prazno. U vojsci, znate kako primetite da nešto nije u redu? A to je, kad imate previše vremena pa vam komandir kaže da neku gomilu cigala prebacite na jednu stranu, pa onda kad sve to završite vratite na drugu i neko će kaže, čuj, radiš uzaludan posao, mislim, nema nikakve koristi. Jer to je ono što Dinkić sada radi. Nema nikakve koristi od ovoga što on radi. Što diže PDV, opet će da nam satre ekonomiju, opet će da nam ubije privredu. Gledam onu njegovu Grubješićku, ona isto lupa neke gluposti. Ljudi, pobogu. Opet smo dobili ekonomskog ubicu u liku Mlađana Dinkića. Da će da izađe na dobro, neće da izađe na dobro, ne može da izađe na dobro. Sve ovo što radi će dodatno da uništi one koji proizvode u Srbiji, a Dinkić će njihovim parama pokušati da dovede neke čuvene multinacionalne kompanije koje će da se zadrže u Srbiji sve dok ih Dinkić bude plaćao našim parama. Neću da pominjem Srpsku naprednu stranku i Socijalističku partiju Srbije u ovoj priči, zato što oni naravno nisu krivi što je Dinkić ministar financija, ministar ekonomije, privrede ili čega već. Po starom dobrom srpskom obličaju, na kraju meseca su svi došli po svoje plate,
svi zaslužuju platu, a kad treba da se oceni nečija odgovornost, onda niko nije odgovoran. Oni su izgleda zadržani samo da dižu plate, a odgovornost je uvek nečija druga. A ništa, vidjet ćemo narednih dana i meseci koliko narod može da izdrži ove ili one godine.